priča ovoga jutra. Sa nama Marko Stojanović, nutricionista i personalni trener. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kao što je Katarina rekla, dakle, zaista čini se da se mnogo o inzulinskoj rezistenciji priča u poslednje vreme, a ponovo dolazimo, odnosno mnogi se pitaju kako da je uopšte prepoznamo, koji su to prvi simptomi koji ukazuju na ovaj, pre svega, metabolički poremećaj, eto možda toliko znamo o njemu. Da, u suštini da, to jeste metabolički poremećaj, neki prvi simptomi su glad nakon obroka, ne može čovjek se zasiti, osjeća se stalno umorno, ima stalno nagle padove energije, ima problema sa pospanošću, uglavnom su to neki od simptoma, onda treba dalje istraživati, videti anamnezu porodice, odraditi neke testove. Sami, mi lično, ne možemo sami odrediti dijagnozu da li imamo insulinsku rezistenciju ili nemamo, potrebne su neke dublje analize. Naprimjer, postoji OGTT, odnosno test opterećenja glukozom, koji se radi ujutru na prazan stomak. Vi odete u kliniku i oni vam daju 75 grama rastvora glukoze. To se popije na prazan stomak i onda se prati, vrše se merenja na, recimo, 0. minut, 20. 60. 120. kako god. To već određuje lekar kako raditi ta merenja. Šta govore ti rezultati? Da li, poremećaj insulinske, to je imati insulinsku rezistenciju, znači imati problem sa šećerom? Jer mnogi mešaju da li je to preddijabetis, da li je to povezano, da li može biti samo insulin loš, a šećer dobar i kako to funkcioniše i zapravo šta su posledice svega toga? Pa pre svega insulinska rezistencija znači da naše ćelije, odnosno da naše ćelije imaju problem sa insulinom, da kažemo tako prosto rečeno. Znači imamo ćeliju koja je kao brava neka, insulin je ključ koji treba da otvori tu bravu da bi se hranljive materije, odnosno glukoza, skladištila u ćeliji, da bi ćelija koristila to u vidu energije kad je potrebno, blagovremeno. E sad, problem je tu što pankreas luči insulin, odnosno beta ćelija u pankreasu luči insulin. Kada dođe do insulinske rezistencije, uglavnom se javljaju još neki dodatni problemi, oni idu vezani bukvalno. Kod žena može da bude poremećaj hormona, androgenih hormona, može testosteron da bude povišen, onda to izaziva druge probleme i to uvijek ide jedno s drugim, jedno vuče drugo. Kao domino efekat. Tako je, da. Što se tiče konkretne insulinske rezistencije, kod nje je, da kažemo, kako bih rekao laički rečeno, insulin, bukvalno se smanji osjetljivost ćelije na insulin. To može da pokaže i recimo HOMA indeks, to se isto radi ispitivanje koji pokazuje osjetljivost naših ćelija na insulin. Znači insulin, kada mi pojedemo nešto, nivo glukoze u krvi se povećava. Pankreas luči insulin koji treba taj nivo glukoze da dovede u neku normalu od 3,6 do 6,6 milimola po litru, e tu nastaje problem. Kada ćelije nisu dovoljno osjetljive na insulin, on ne može da uđe u ćeliju i zato nastaje problem. I tu se javlja povišeni, recimo, šećer, to je kao što ste rekla preddijabetno stanje i onda to može, ako se ne sprečava i čovjek se ne dozove pameti, odnosno krene da menje svoje navike, uvede fizičku aktivnost, onda to može da odvede u dalje komplikacije, da se jave, da kažemo, ozbiljniji problemi. Može povišeni krvni pritisak. Samo nas teraju da nešto radimo. Zašto pomaže fizička aktivnost? Fizička aktivnost, ja sam neko ko je pobornik toga i smatram da bez fizičke aktivnosti insulinska rezistencija neće moći da se reši tek tako. Iako neki govore da može, ok, u redu, ali ja sam pobornik toga da ne može da se reši bez fizičke aktivnosti. I dakle, sad kada vam se javi osoba koja ima insulinsku rezistenciju, dakle potvrđenu, da kažemo, klinički, koja je radila i taj test i dakle sve, šta je vi prvo preporučite, naravno, osim te fizičke aktivnosti i da li uopšte postoje i osobe kojim se jave koji su fizički aktivne, opet imaju insulinsku rezistenciju? Dakle, koliko je ishrana u celom ovom procesu, da kažem, i ovoj dijagnozi značajno? Pa, ishrana i fizička aktivnost idu jedno s drugim kad je u pitanju rešenja tog problema. Uglavnom, osobe koje mi se jave već su probale nešto, odnosno bile su kod nekoga, nebitno sada,
koji je njima dao terapiju za tu insulinsku rezistenciju. Obično su to neki lekovi koji se koriste, međutim, ja iskreno nikad to ne bih tako radio, nego bih promenio pristup. Ajde da vidimo šta je uzrok toga, zašto se to desilo. Imaš loše navike, loše se hraniš, fizički si neaktivan, neaktivna kako god. Da li je samo hrana krivac i neaktivnost za insulinsku rezistenciju ili je to metabolički poremećaj koji možda pre ili kasnije, ukoliko osoba... Pa nije samo hrana kriva i može biti stres. Biti jedan od okidača i ljudi koji su pod konstantnim stresom i stalno su nešto u stresu i kod njih može da se desi, recimo, ima tu i genetskih predispozicija, naravno, ali to je, recimo, da kažemo, možda 5-10% utiče na taj problem. Jel, zavisnosti od okidača i od razloga postojanja insulinske rezistencije je lakše kontrolisanje same insulinske rezistencije ili ne, ili jednom kod neko dobije, potpuno je nevažno zbog čega je dobio, on to ima, te ima, i da li se ono može izlečiti? Je li to stanje koje sad traje do kraja života, pa ceo život moramo da treniramo i da razmišljamo šta jedemo, ili je to neki period pa se mi sad kao izlečimo? To nije bolest, to jeste metabolički poremećaj koji može potpuno da se, da kažemo, izleči. Ne bih ni koristio tu reč izleči zato što je to stanje, odnosno metabolički poremećaj koji može da se poboljša i da skroz prestane da bude, odnosno da ćelije, da ponovo naše ćelije budu osjetljive na insulin, kako treba u suštini. Dakle, to je moguće povratiti normalnu funkciju u ćelije. Naravno, da, potpuno, skroz, da. Ali da li je moguće sada selektovati, što je Marijana pitala, da li je moguće samo lekovima rešiti, a ne razmišljati o ishrani i ne trenirati ili biti fizički aktivan, ili da li je moguće, mnogi kažu, ja ne želim da pijem lekove, želim samo da promenim ishranu i ja ću ishranom to uraditi. Da li je to uopšte moguće samo ishranom uraditi? Opet kažem, bez fizičke aktivnosti je jako teško. Fizička aktivnost je jedna od krucijalna stvar. A šta se dešava u našem telu pa da ta fizička aktivnost toliko to poboljšava? Pa evo, sad ću objasniti. Mi kad krenemo recimo u teretani da radimo, na primjer trening snage, poboljšava se krvotok, poboljšava se cirkulacija, ćelijama je potrebna energija i one se bukvalno, povećava se insulinska osjetljivost tih ćelija, odnosno mišićnih ćelija, i glukoza krene da ulazi u ćelije. Odnosno, insulin kreće da funkcioniše kako treba. I to je trenutno, naravno, ali krene to malo po malo, bukvalno kako se menjaju navike, uvodi se fizička aktivnost, onda se na to kad nadovežemo i pravilnu ishranu, odnosno uvedemo redovne obroke, hranimo se kako treba ispravno, izbacimo neke stvari koje su totalno nepotrebne, onda to vremenom dođe sve na svome i bukvalno može totalno da bude ono, da kažemo, izlečivo u potpunosti. Sad kada kažete hranimo se pravilno, čini se da mnogi danas smatraju da se ne hrane pravilno, dakle, možda neki ne, ali suština je kada uđemo na bilo koji tekst, kada je reč o ovim temama, svi konzumiramo i, ajde, možda i ne svakodnevno, ali gazirana pića i, dakle, zaista je sve to na dohvat ruke i možda i najteže taj prvi korak, odnosno odluka da promenimo svoje navike, iako znamo i toliko pričamo o tome da je to veoma važno. Kada govorimo o insulinskoj rezistenciji, da li ona podrazumeva, dakle, kada je reč o pravilnoj ishrani pre svega, apsolutno da ne unosimo šećer? To je, ja mislim, također jedno važno pitanje na koje nam je potreban odgovor. Da, što se tiče unosa konkretno šećera, treba ograničiti unos šećera, ali šta smatramo pod šećerom, da kažem, moram da kažem, to su rafinisani šećeri poput slatkiša, to su peciva, testa, burgeri, pice. Sve najlepše ste nabrojali, hajde dalje. To mora da se svede na minimum za početak. Prvo to je osnovno. Naravno, ugljeni hidrati su dozvoljeni, ne treba ih isključivati skroz, mislim, to sam pričao više puta. Vrlo često ljudi idu na neke dijete, isključuju neke makronutrijente, odnosno ugljene hidrate skroz da bi rešili insulinsku rezistenciju. To nije potrebno. Znači, potrebno je fizička aktivnost je najbitnija, nakon toga da uvedemo, recimo, da priprema hrane bude drugačija, također jako bitno, da nije u dubokom ulju, da nije pohovano, jer kod insulinske rezistencije lako može da dođe do poremećaja lipidnog statusa, odnosno da se poremeti odnos kolesterola. Imamo HDL, LDL, trigliceride. Trigliceridi mogu da budu povišeni, HDL da bude snižen, što je za nas jako loše, odnosno loše za naš organizam. Jer HDL je, da kažemo, taj dobar kolesterol, a trigliceridi su masti, odnosno masnoće koje putuju kroz naš krvotok, da kažem tako prosto. I one se gomilaju, a recimo
HDL, odnosno dobar holesterol je snižen, a on služi da bi pokupio neke masnoće koje se nalaze u krvotoku. I on bukvalno, to je najgora moguća solucija koja može da se desi. A to se bukvalno dešava kada čovjek stalno preteruje sa lošim navikama, odnosno unosi tu hranu, trpa se stalno hranom i onda organizam u jednom trenutku ne može da dovede sve to u red kako treba i zato se to dešava. Da li ljudi sa insulinskom rezistencijom moraju da imaju sličan način ishrane kao i dijabetičari? Ne mislim na konkretno šta jedu, nego na redosled obroka. Zato što za dijabetičare se govori da zaista moraju na 3 sata imati redovne obroke, male ali redovne obroke, da bi se te upravo ćelije hranile, da bi one bile aktivne stalno, da je najlošije što je moguće, kažu ljudi, evo sad ću vodim računa o ishrani, neću ništa da jedem. To je negde, jel tako, najjednostavnije, a najgore. I da li treba imati 5 obroka? Znate kako, jako je teško danas ustanoviti ko se ispravno hrani, ko ne, zato što, evo, Marijana malo pre pomene, uđete na internet, otkucate zdrava ishrana i kažu šta će nam 5 obroka dnevno. Naši preci su živeli jednom u 10 dana jeli, a opet s druge strane kažu pa ne, vi morate na svaka 3 sata kao bebe. I mi zaista danas toliko se sve menjaju nam razna pravila. Ja iskreno ne znam ni kad bih stigla 5 obroka dnevno. Da, a opet non stop nešto žvaćemo. Dakle, i to je činjenica. I sada, šta znači i po današnjim standardima, pošto čini mi se da se i oni vrlo brzo, vrlo često menjaju, šta znači normalan redosled hrane? Pa, vidite ovako, ja sam, kad sam bio kod Marijane, baš pričao o tome, broj obroka jeste bitan, ali nije sad striktno potrebno nama 5 obroka. Znači, količina kalorija koju unesemo u 5 obroka može biti smeštena i u 3. Naravno, neće neko, evo, verovatno ste zauzete dosta i znate i same da nećete moći tek tako da jedete na 3 sata. Mislim, to je to retko ko danas može da priušti to sebi, ne što se tiče materijalno, već vremenski, da. Tako da može 3 do 5 obroka, zašto da ne, ali ne bi trebalo da bude 1 obrok dnevno. Ali mnogi to rade, mnogi kažu ne znam kako se gojim, ne znam kako dolazi do, evo vidim da umoran sam, nadut sam, a jedem samo jednom dnevno. A šta se dešava kada jedemo jednom dnevno? Dešava se to da dođe do pada bazalnog metabolizma. Odnosno, kada mi organizam izgladnjujemo, to nije, postoje... Danas postoji onaj trend fasting, ono što ljudi rade, to je gladovanje. To postoji određena pravila, da se to radi na pravilan način. A izgladnjivanje, odnosno uništavanje organizma je nešto drugo. A to je baš to, jedan obrok dnevno gde pojedete recimo nekih 500-600 kalorija i to je to za ceo dan. E, organizam se tu plaši, bukvalno da kažemo laički rečeno, da vi njemu nećete dati hranu u budućnosti i on jadan, bukvalno jadan, spusta bazalni metabolizam, odnosno potrošnju u mirovanju i čuva. I zato se to dešava. Sad će neko reći kako su ovi u logorima... Mršavi. Da, pa to su torture, stresovi, svašta nešto i to je neka sasvim druga priča i to je neko drugo stanje, apsolutno, o kome ne treba ni govoriti. Naravno, a kada govorimo o osobama sa insulinskom rezistencijom, insulin apsolutno utiče na to i na gojaznost i na mršanje, zavisi kako kome, kako stvari stoje svima na gojaznost. Da li te osobe treba da održe dijete, da li treba da poboljšaju ishranu upravo smanjenim unosom kalorija ili je uslovno rečeno već dovoljno kada se razmišlja o pravoj ishrani na pravoj način pa da to uopšte ne mora da znači restrikcija unosa kalorija. Sad kažemo moramo pojedemo 1000 dnevno, ne treba nam, moramo da skinemo kilograme pa ćemo to uraditi. Dakle, da li se treba bazirati na lečenje insulinske rezistencije, a ne na dijetu? Prvo, moram odmah da kažem da ta reč dijeta, to je malo onako, da kažemo, čudna reč što se kaže. Ja ne bih to nazvao dijeta. Najobraženija reč. Jeste, slažem se, ali je i najviše izvikana, iskren da budem, jer jednostavno ta reč dijeta, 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 imamo razne nazive dijeta, to su iz časopisa, iz portala, to je nešto, to su najgore moguće solucije. Sad najinteresantnije ove pred leto, pa dijeta, lubenica, ne znam, sladoled dijeta, a u dijeti 200 grama ili 150 grama sladoleda dnevno i naravno sve ostalo ono što možda manje volimo. Okej, može i taj sladoled da se uklopi u, da kažemo, u taj kalorijski unos na dnevnom nivou, ali treba druge stvari zadovoljiti, treba uneti dovoljno proteina, dovoljno masti, zdravih masti, dovoljno ugljenih hidrata i onda na to ako dodamo nešto što bi nama značilo, onda je to
to može da bude i okej. Marko, da li je stomačna gojaznost naj, da kažem, gora po naše zdravlje, s obzirom na to da koliko imala sam priliku da pričam na ovu temu i između ostalog sa tobom jednom prilikom, ali i sa tvojim kolegama, i mnogi upravo kažu da prepoznaju ljude koji imaju problema sa inzulinskom rezistencijom upravo po toj stomačnoj gojaznosti. Pa uglavnom gojaznost, gojazni ljudi imaju insulinsku rezistenciju, da kažemo, preveliki procenat masti, to znači da taj čovjek ne vodi računa o sebi i svom telu, ne vodi računa o svom zdravlju i zato i dolazi do tih raznih stanja. Ne kažu ljudi, skoro sam pročitao, neki moj kolega je bio lepo rekao, ne mogu se setim ko, insulinska rezistencija dolazi, niste vi gojazni zato što imate insulinsku rezistenciju, nego imate insulinsku rezistenciju zato što ste gojazni. Bukvalno je problem, ljudi koji su gojazni imaju insulinsku rezistenciju. Znači, ja recimo treniram redovno, hranim se kako treba, neću imati... Ja poznajem ljude koji su izuzetno mršavi pa imaju insulinsku rezistenciju. Šta ćemo sa njima? Okej, u redu, to je već... Šta je razlog? Treba uraditi... Šta je onda razlog njihove? Fizička neaktivnost, verovatno, loše navike, opet. Stres. Može biti i stres. Može i stres. Ali kada evo opet da se vratimo na te uzročnike, dakle, bit ćete saglasni, nema koji čovek danas nije bar jednom dnevno izložen nekoj stresnoj situaciji. Dobro, to su, ajde da kažemo, jeste, svi smo mi izloženi nekoj stresnoj situaciji, ali nisu to, ne može ta mala količina stresa da utiče. To su neke veće količine stresa, neko koje je stalno u stresu, bukvalno nekom. Dakle, hroničan stres je problematičan. Neće sad nama neka situacija u saobraćaju ili nešto bukvalno smešno da nama izazove sad insulinsku rezistenciju. Sa kojim se to možda predrasudama, Marko, vama najčešće ljudi obraćaju, odnosno koliko je važan taj pristup koji imate sa klijentima, pacijentima ili kako god da ih nazovemo, šta je to što prvo gledate da promenite u smislu i motiva da neko krene da se bavi fizičkom aktivnošću? A oni su uglavnom loše edukovani i to meni predstavlja u suštini najveći problem. I to je paradoks nekako, s obzirom na to da zaista često pričamo i na društvenim mrežama, pratimo mnoge, da kažemo, nutricioniste, fitness trenere i ostalo. Ja prvo se potrudim da mu objasnim, ili da joj objasnim, da to što ću ja reći i što ću joj dati, kako da se hrani i da se bavi fizičkom aktivnošću, neće njoj ništa loše učiniti, samo može biti bolje. Jer su ljudi uplašeni neki. Ja sam imao situaciju sa jednom ženom koja se, bukvalno se žena uplašila kad sam ja njoj rekao što ona treba da jede. Jer niko njoj to nije rekao. Verovatno je neko rekao bio nikako ugljeni hidrati, ne smiješ da pojedeš ni bananu, ni ništa, ni pirinač, ni hleb, ni krompir, ništa od toga ne smiješ da pojedeš. I ona se uplašila kad sam ja dao, recimo... To je depresija u najavi. Ona se uplašila, žena, i ja sam rekao, dobro, daj mi broj telefona, pozvao sam je i onda sam morao ovako da pričam sa njom, bukvalno kao sa vama, da bi joj detaljno objasnio da to njoj neće ništa naškoditi, da neće, ja ne želim da joj ugrozim zdravlje, nego da joj pomognem. Onda je prošao neki period, ona se bukvalno odradila test ponovo, mi smo videli da se ta insulinska rezistencija poboljšala dosta i ona je tek tad shvatila u suštini šta njoj treba, odnosno šta je u stvari prava priča. Često ljudi kažu da manjak vremena i mogućnosti pripreme hrane dovodi do toga da se loše hrane i da koriste upravo tu brzu hranu. Jer zaista kada pogledamo preporuke raznih nutricionista i onoga šta je zapravo zdravo za naš organizam, zahteva ipak neko vreme pripreme. Pa ljudi kažu, pa ja bih morao onda dan ranije to da nosim na posao, gde god da se nađem, da nosim svoju hranu. I onda negde kao olakšica se koristi da skoknemo do pekare, da poručimo nešto i to pređe posle u naviku. Da li zaista ta ishrana, koja je zdrava ishrana, mora da bude komplikovana za pripremu? Kad kažem komplikovana, da zahteva vreme pripreme, i da li mora uvek da bude bezukusna? Naravno da ne. Priprema hrane bukvalno može da traje za ceo dan pola sata. Ali bukvalno za ceo dan pola sata. Nije to nikakva komplikovana priprema. Nemamo mi tu pohovanje, nemamo mi tu barenje neko dugo. Nemamo mi tu sad da to mora da se priprema, da stoji, da se sprema kao što se sprema i neka jela. Zato nam nije teško kada je nešto... To je jako prosta priprema. Bukvalno imamo pečenje, skuvamo nešto i to je to. Znači, ako dodamo neko ulje, dodamo i to je to. Znači, ništa nije tu komplikovano. Može da se pripremi. Imam klijente koji spremaju obroke ujutru za ceo dan ili spremaju bukvalno za 2-3 dana unapred. Oni sve to spreme jako brzo.
Bukvalno. Jutro smo govorili o tome, od jutros govorimo, počeli smo sa tim sportom, pa smo došli do toga da mnogi isto tako, pored toga što nemaju vremena, možda da pripreme te zdrave obroke koji nisu onako šerpa, pasulja, paprikaša, graška. To se dugo sprema, to je gubljenje vremena. Što je za celu porodicu, jer kao deca bi trebala da jedu, mi to smatramo valjda zdrava hrana, na kašiku, na kašiku je zdravo. Isto tako nemaju vremena da odlaze možda redovno u teretanu. A kažemo teretanu kao jednu od mogućnosti. Vidova fizička. Šta je alternativa, šta je zamena, kolika je to dugo šetnja dnevno, kakvi pokreti? Ljudi kažu, pa ja sam toliko premoran posle celog dana, ja nemam snage za to. Da li, kako bih rekla, češće treniranje dovoljno toga da imamo snage za treniranje i šta je dovoljno u toku dana koliko da budemo pokretni, uslovno rečeno, a da to nije plaćena članarina u teretani, da to nije sprava koju ne znamo kako da koristimo, nego da prosto... Zato smo mi treneri tu. Da, da. Što se tiče fizičke aktivnosti, može bukvalno da bude i brzi hod, recimo šetnja. Ja recimo smatram da svako tri puta nedeljno po jedan sat može da izdvoji za neki vid fizičke aktivnosti. Ako ne može u teretanu recimo. Ali može sigurno plivanje, može nešto drugo. Znači nije striktno obavezno mora u teretani da se ide. Ne. Jeste u redu, jeste lepo, jeste... Ne mogu da kažem... Zdravo. Da, ne mogu da kažem najzdraviji vid fizičke aktivnosti, ali jeste zdravo. Jer vi kad... Ja, meni se dešavalo 1000 puta konkretno meni da odem umoran, ja izađem odmorni tamo kad odem. Kad se vratim posle treninga, ja sam odmorniji. Jer nisu to, kako da kažem, rekreativci. Neće raditi neke ekstremne treninge. Neće ubijati sebe bukvalno treningom kao što smo mi ekstremi nekad radili. Ja sam recimo to radio. Probijaju svoje opstvene granice. Da, nema potrebe za tim. Pokrenuti se i raditi pravilno. Marko, hvala najlepše. Nadam se da smo nekoga bar podstakli da se pokrene. Ja ću da najavim sada bukvar srpske istorije i brzim hodom da odem prošetam ovde po hodniku. Marijana, prati me. To je naš trening za danas. Hvala najlepše. Hvala vama. Hvala.